Pa oni rade u okvirima, ali još ne rade u režimu slobodne zone. Mislim, na vreme je reagovao i Pirot i slobodna zona Pirot, pa smo podneli zahtjev i vlada je donala rešenje još pre nekih godina i po dana da ovo područje može da radi u režimu slobodne zone, odnosno 1. maj. I ovih dana spremamo zahtev i za formiranje komisije koja bi trebalo da proveri ispunjenost tehničkih uslova za početak rada, tako da ja očekujem da to negde polovinom juna do kraja juna najkasnije mora, su 1. maj krene u rad u režimu slobodne zone. To će im dosta olakšati sam rad, uticat će na povećanje likvidnosti s obzirom da će biti oslobođeni plaćanje PDV-a za niz stvari, između ostalog i energenata i unosa robe i mislim da sad ne nabrajam, tako da će im dosta olakšati sam rad, kažem, i omogućiti da rade sa većom likvidnošću.